A iz dana u dan smo svedoci nekih, naravno, lepih gestova i humanosti. Kroz njih razvijamo saosećanje i jačamo našu ličnost. Lekciju o humanosti imali smo priliku da naučimo i od jedne učiteljice iz Beograda, Milje Zec, koja je svoj osmomartovski poklon od učenika usmerila u humanitarne svrhe, te je novac donirala Nacionalnom udruženju roditelja dece obolele od raka. Sve to zajednički sa roditeljima i sa svojim učenicima, a ovog jutra o toj temi više razgovaramo sa našim gošćama. Upravo su sa nama u studiju jutarnjeg programa učiteljica u osnovnoj školi Branislav Nušić i Milja Zec, Slavica Tomaš, mama i predsednica udruženja Nurdor Joland Korora. Dobro jutro, drage dame. Dobro jutro. Dobro jutro. Pozdrav gledocima. Lepo vas je vidjeti. Hvala na pozivu. Hvala vama. Kako da vas ne pozovemo kad je ovakva priča u pitanju? Jeste, da. Pa evo da krenemo za sam početak. Može od vas, Miljo, nesvakidašnji i lep gest gde ste zaista iskazali i svoju humanost zajednički i sa roditeljima i sa učenicima. Pa eto, na radost mnogih ovih dana, vaše ime je veliko i u medijima i u školi pre svega. Hvala vam najprije što ste me pozvali, što prepoznajete dobre vrednosti i na taj način promovišete prosvetu u najboljem mogućem svetlu. Dolazim iz osnovne škole koju je lično život udahnuo Branislav Nušić između dva svetska rata. Ja sam učiteljica u toj školi dugi niz godina i najvažnije nam je da nam deca bude, u stvari fokus stavljamo na decu. Zbog čega sam ja uopšte ušla u razmišljala o ovome? Zbog velikog broja apela koji sam slušala, čitala na društvenim mrežama, poželjela sam da se uključim u akciju, humanitarnu akciju, gde sam pozvala svoje roditelje, odnosno roditelje svojih đaka, da se odreknemo svi tog osmomartovskog poklona, kao i ja sama koja sam učestvovala u tome. Moram naglasiti da sam rođena u Bosni, da sam odrasla u Vojvodini, u Bočaru, da sam majka četiri sina, da mi je najveći uspjeh u svemu tome što upravo sam njih izvela na pravi put, a moji roditelji su me svemu tome učili. I sigurno sam da bi oni danas bili ponosni na svoje delo, a to je ono što su od mene napravili, da budem humana i da volim ljude oko sebe. To je ono što je najvažnije zapravo, je li tako? A sa nama je evo i majka jednog od vaših učenika, Slavica Tomaš. Pa evo, već dugi niz godina učestvujete i vi kao roditelj, naravno u prikupljanju tog novca za 8. mart, za sve te poklone. Koliko se ove godine to razlikovalo? Razlikovalo se i to se, razlikovalo se dosta i to u najlepšem mogućem smislu je ta razlika. Mi smo hteli, naravno, kao što je običajeno, krenuli da se dogovaramo oko tog skupljanja novca za poklon za 8. mart za učiteljicu. I onda je, pošto se ja sa učiteljicom Miljom znam malo duži niz godina, zato što je moje starije dete takođe bilo kod nje đak, i onda je ona meni u razgovoru oko toga rekla da bi ona u stvari najviše volela da taj poklon bude u stvari za druge, a ne za nju. Ja sam to predložila mamama na Viber grupi i eto, tako je to krenulo. Tako da mi smo prezadovoljni i prepuno nam je srce stvarno što se ove godine to tako sve dogodilo. Kakva je bila reakcija ostalih roditelja? Su i oni oberučke prihvatili? Tu moram da kažem, svako ko je mama i ko ima Viber grupu zna kako je to kad se krenu ti... Kad krene prikupljenje novca. Dogovori, nažalost, obično budu pod navodnicima dogovori. Uvek ima neka mama koja je protiv, koja ima nešto bolje da predloži i tako. Međutim, to je tako bilo fenomenalno jedno iskustvo, zato što kad sam ja to predložila, dotad je bilo, naravno, svega toga i tako. Kad sam to predložila, svi su rekli odlično, fantastično, ajmo odmah. Više nije bilo, niko nije pominjao više koliko novca, da li je mnogo, malo, ništa. Sve je bilo onako teklo od tog momenta, tako da je bilo stvarno divno, fantastično. Fantastično jeste. Evo, Jolanda, kako ste vi odreagovali na to kad ste čuli da jedna učiteljica, umesto da izabere parfem ili tašnu, odluči da taj novac pokloni vašem udruženju? Sva dobra dela kreću od pojedinaca. Moje dugogodišnje iskustvo zaista to i pokazuje i dokazalo mi je. Svi nosimo u sebi dobrotu i ono nešto dobro, a često je to dobro skriveno u nama.
treba ga probuditi, a bude upravo pojedinci. Ovaj put je to bila učiteljica Milja Zec, koja sa svojim sjajnim gestom i svojim predlogom upravo probudila dobro u tim roditeljima, a pre svega toj deci od ranih godina i od malih nogu utkala i ona to sigurno radi svakoga dana, tu empatiju i brigu za druge. Toga je sve manje. A mislim da opet sve kreće od pojedinaca, jer se to širi posle kao koncentrični krugovi. I dobrota i dobročinstvo. Tako da učiteljica Milja radi pravu stvar. Eto, ovo je jedinstvena prilika da pomenem da potičemo iz istog mesta, ali ovo nju nije iniciralo zato što me poznaje, nismo se videli 30 godina, ali potičemo je prilike da pozdravimo naš divan Bočar. Odrasli smo u istom selu na severu Banata i mnogo mi je danas veliko srce, roditelji ni moji ni njeni nisu živi, ali zaista mi Bočarci eto, imamo tog nekog herojskog izgleda gena koji je došao iz Bosne ili odakle, već nije ni važno. Tako da Nurdor svakoga dana dobija ovakve divne pozive. Nema ih previše puno, ali ih ima sasvim dovoljno. Tako da postoje škole i vrtići koji već dugo godina rade slične stvari. Ne bi izdvajala, ali moram dva. To su Poletarac iz Odžaka i Dečiji osmeh iz Iriga. Zato što oni već 7 ili 8 godina u kontinuitetu svaki Uskrs, svaku Novu godinu, sve te veće praznike, ove bazare njihove, to su dve preškolske ustanove, opet je krenulo od pojedinaca. Znači od direktorke škole od jedne ustanove i od jedne učiteljice iz druge ustanove. Tako da hvala puno roditeljima, hvala puno učiteljici, učiteljicama, prosvetnim radnicima koji ne treba da odustanu i treba da uče decu da postoje njihove vršnjaci koji ne treba u stvari da krijemo ništa od dece. Treba da ih pripremamo za život. Život nije bajka i nije jednostavan. Bolje ih pripremati od ranih malih na nogu i da postoje njihove vršnjaci koji su bolesni od raka. Jer nikada ne znamo zaista kada ćemo mi biti ti koji će možda biti sledeći i koji ćemo tražiti pomoć i podršku. I koji će morati da se bore. Jeste Miljo, već dugi niz, kako ste sami rekli, godina radite u prosveti. Koliko se to sve razlikuje deca danas u odnosu na deca od pre 15 i 20 godina? Koliko su danas saosećajni i spremni da pomognu na prvu drugima? Rekla bih slično kao i Joland. Deca su ista. Deca su ista, suština je upravo u pojedincima koji kod njih razvijaju tu empatiju i ljubav prema drugima. Ako ih učimo da budu saosećajni, oni će to i biti. Ako ih učimo da vole, oni će voleti. Ako ih učimo da pomažu, oni će pomagati. I to je ono što je suština zaista našeg posla. Jer mi od prvog dana kada ih dobijemo, od tog prvog našeg susreta, mi se upravo svi prosvetni radnici koji su, sigurna sam, u čitavoj Srbiji su se opredelili za ovaj posao, upravo na taj način pristupaju svakom tom detetu. Cilj nam je da razvijemo upravo takvo jedno empatično dete, jer će to sutra biti dobar čovek. Sigurno da hoće. Slavice, kako je vaše dete reagovalo kada je čulo za ovogodišnju ideju za osmomartovski poklon za učiteljicu? Kada je pitalo, mama, šta ćete ove godine kupiti učiteljici? To što je Milja rekla, deca su uvek ista. Mislim, deca su čistog srca i uvek reaguju dobro na prave vrednosti. Jednostavno to prepoznaju iskonski, organski to prepoznaju. To nije nešto što... Tako da je on reagovao fantastično. Ja bih voljela da pomenem, ako smem da iskoristim priliku, šta je moj stariji sin rekao, on se ima 19 godina, kad je mlađi krenuo ponovo kod Milje u razred. Ja sam ga pitala kako ti, pošto već odrastao čovek, kako ti sad vidiš iz ove perspektive učiteljicu? I on je rekao, fantastično, samo se previše trudim. A šta je hteo u stvari time da kaže? Mislim, hteo da kaže da u ovom sistemu vrednosti u kojem, nažalost, živimo danas, ipak ima ljudi koji bez obzira i uprkos tome se trudi. Milja i ovim gestom to upravo pokazala. Tako da ja Milju doživljam kao učiteljicu uputstvo. Kako treba da se radi kad bismo svi sledili te primere, ne bismo imali problema. Nadogradnja od tog vaspitanja od kuće, onda kroz školu i kroz dobre primere. Joland, koliko su ta sredstva značajna Nurdoru? Pa sva su sredstva značajna. Znati sami koliko je Nurdor transparentan u svojim
projektima, u svojim financijama. Sva ova sredstva idu za rekonstrukciju nove roditeljske kuće u Beogradu. To je naš trenutno veliki projekat posle izgradnje bolnice u Nišu. Mi smo krenuli da prikupljamo sredstva za roditeljsku kuću u Beogradu, koja će u stvari trajno rešiti problem smeštaja dece koje se leče u Beogradu, a koje su iz unutrašnjosti ili čak iz bivših republika. Tako da to je sad prioritet i trebaju nam zaista velika sredstva. Uskoro ćemo izaći i u javnost da kažemo koliko je tačno ta cifra, pa da nam se pridruže i ostali donatori i ljudi dobre volje. A kao što vidite i sami, pomoć i podrška je zaista raznolika i nije samo sve u novcu. Divno je biti dobar čovek, imati dobar divan gest, pomoći drugome, volontirati i opet da pomenem, dati pola litre svoje krvi, dragocene tečnosti ili upisati se u registar davalaca koštane srži. Tako da sve u životu stvari izgovora i manite me toga da postoji neki razlog zašto nešto ne mogu. Pa zato što ako nemaš para i nemaš materijalnih stvari, postoje one besplatne stvari koje su mnogo skuplje. A to je izdvojiti svoje vreme i biti volonter u Nurdoru. Ja sam već 20 godina u dečjoj onkologiji, volonterski, tako da potpuno radim ovo je uživo program. Neko vas gleda, neko vas sad upravo gleda. Naša učiteljica Emilija i mama nisu sigurno smanjile telefon, ali su se žurile jako iz Beograda, pa im opraštamo ovaj put. Moje je smanjen. Tako da, što sam htjela da kažem, u suštini da, postoji nematerijalne stvari koje su mnogo vrednije i dragocenije, a to je, kao što sam rekla, samo 3 čoveka od 100 ljudi koji mogu da daju krv, daju krv. Zašto? To je 15 minuta vremena i ne postoji drugi izgovor. Znači, samo 15 minuta. U registru davalaca koštane srži 15.000 ljudi, ne znam tačno sad broj, 7 miliona nas je. Tako da, tu smo da se budimo, a bude nas ovako pojedinci i budimo se onda svi zajedno da idemo i da stvaramo ovaj svet nekim boljim i lepšim mestom. I treba da našu svest bude ovakvi ljudi poput učiteljice Milje. Evo, pretpostavljam da nije prikupljena neka ogromna suma, ali stvarno, evo, bili smo u prilici prošle nedelje kada je bio 8. mart, dosta smo o tome pričali i većini vaših koleginica zaista jeste neprijatno. Više su roditelji ti koji iniciraju tu potrebu da se učiteljici kupi neki skupoceni poklon i tako dalje. Većini učiteljica jeste neprijatno i one žele nešto skromno, eto, čisto kao znak pažnje. A šta kažu upravo vaše koleginice za ovaj vaš gest? Da li su i one voljne da možda sledeće godine prate ovu vašu inicijaciju? Ja verujem da će se veliki broj mojih koleginica priključiti ovoj akciji, da ćemo sledeće godine donirati još veći broj, još veći iznos novca. A ono što bih ja voljela da kažem jeste da sam dobila zadatak od svojih roditelja, od roditelja svojih đaka, da istražim kome ćemo uplatiti taj novac. I listajući ovu stranicu Budi human, ja sam se vrlo raznežila, šta više rasplakala sam se, jer mi je bilo strašno teško da gledam one nasmejane oči i lica. I onda sam sebi rekla, imam li ja pravo da kažem uplatit ću Dunji, a ne Petru. I onda sam se setila udruženja Nurdor, onda sam se setila Joland, koja se borila kroz svoj život i koja je izašla kao pobednik iz svega toga i koja je svojom nepresušnom borbom i nepresušnom snagom i energijom nastavila da pomaže ljudima oko sebe. To je ono što je značajno u svemu ovome, što je veličina naše priče. Biti human, razvijati kod dece upravo to od samog njihovog, da kažemo, početka, kao što su to radili i moji roditelji. Da, i baš to što nas u ovom malom i relativno kratkom životu čini velikima i da nas, najvažnije je kako nas ostali pamte. Ne postoje male donacije. Ne, upravo je jedna majka rekla, naše malo. Tako je, ne postoje male donacije zato što je tu milion činilaca koje, kao što sam već rekla, idu i vuku priču jednu za drugom. Znači, tu je milion stvari koje će se nadovezati na to. Možda njen primjer sledeće godine druge učiteljice, đaci, roditelji i tako dalje. Znači, to je zaista, kao što sam rekla, dobrota se širi. Da, kao koncentrični krugovi. Tako je. Znači, upravo to, koliko vama znači što vaše dete ide u razred ovakve jedne žene koji ne samo da ih uči, nego ih i vaspitava?
Ja to ne mogu da vam objasnim. Uopšte ne mogu da vam opišem rečima koliko to meni znači. A posebno opet naglašam u ovom vremenu da smo stvarno svedoci propadanja pravih vrednosti i niko više to ne ceni. I da imate, da znate da neko osim vas svaki dan permanentno radi na tome da upreko svemu tome usadi u vaše dete prave vrednosti, to je neprocenjivo stvarno. Eto, da vi na taj način i nastavite da motivišete i svoje đake i da zajedničkim snagama rastete, učite i vi od njih i oni od vas. Hvala vam što ste nam ulepšali ove minute emisije zaista ovom divnom energijom i divnim pričama i nadamo se da smo evo makar probudili i kod većine roditelja, učenika, ali i đaka još jedan aspekt saosećajnosti. Ja bih rekla još nešto. Mi smo ove školske godine u našoj školi proslavili dan škole na jedan vrlo specifičan način što nije bilo do sada praksa. Naime, direktorka naše škole Marijana Stefanović je predložila da organizujemo audiciju za Ja imam talenat. I onda smo tu našu dečicu odabrali i oni su nama nastavnicama i svom zaposlenom osoblju priredili takvu priredbu da su ti naši aplauzi njima dali snagu, a i njihovi osmisi nama uzvraćeni. I to je ono što bismo trebali zaista da negujemo, jer sećam da smo i mi kao deca upravo pravili te priredbe svojim mamama i bakama i na taj način im ulepšavali ovaj dan. Sve je uzvratna energija, tako je. Kad date, dobijete mnogo više nazad. I čekamo vas ponovo u jutarnjem programu sa ovako divnom energijom kao što je današnji. Hvala učiteljici, hvala roditeljima, hvala školi vašoj i evo veliki pozdrav za gledaoce. I za Severni Banat, odakle stižu očigledno divni ljudi. Da, mi moramo da pozdravimo i Beograd. Beograd je najbolja, ja sam sigurna, ja bar tako doživljavam. Čekamo vas ponovo u jutarnjem programu, sigurno. Hvala vama najljepše.